Vikend na K1 do 14 časova i moj sledeći gost je onaj zbog koga su ljudi ponovo počeli da čitaju poeziju. A tu poeziju na jedan od najlepših načina čitaće glumac zbog koga odlazim u Narodno pozorište i gledamo i veliku dramu i razvojni put Bore Šnajdera i Romeo i Juliju ranije. I bit će mi pravo zadovoljstvo da sa njima na jedan poseban način najavim novu zbirku pesama nazvanu Kaput. Moji gosti su Marko Milošević pesnik i Branislav Bane Tomašević glumac. Dobar dan, dobro mi došli. E, pa sad ću ja da se pohvalim, sad ću ja da se pohvalim, dobar dan. Bane, poštovanje. Jedno vreme se nismo vidjeli, evo sad ponovo sa lepim razlogom. Svi smo puni kaputa. Imamo Auschwitz i za uvođenu emisiju. Jel tako? Baneta moram prvo da pitam, s obzirom da sam Marka videla pre nekoliko dana kada smo između ostalog i dogovarali ova, želala sam da vas zajedno vidim u ovom društvu, pošto ste vi drugari. Je li istina ovo što sam ja, Bane? Hoćete tako? Tako su nam rekli. Što si se odvojio od mene i približio Bane? Tako su nam rekli. Mašu. Ko je rekao da se Marko odvojio od mene? Dobro, okej. Bane, je li istina ovo da je Marko na neki način uticao da se poezija ponovo vrati i čita u Srbiji? Da, mogu da se složim sa tim. Znate kako, uvek je bilo u tim nekim ranijim vremenima da su veliki glumci podržavali neafirmisane pesnike. U ovom momentu to nije slučaj. Dobro, dobro. Zove svog druga da ti kaže. Sada jedan veliki pesnik, eto, ja imam privilegiju da govorim pesme jednog velikog pesnika. Ao, molim, izvadio se, je li tako? Ne, nije, on je u pravu. Ja kad sam krenuo, bio sam neafirmisan. Ali to nikako... Onka je će pročitao prvu pesmu, to je tad je to bilo tako. Ova zbirka pesama je koja je po redu? Četvrta. Četvrta, ali je nekako rapidno sve bilo. Nema nego možda dve, tri godine. To se mnogima čini, malo mi je glas otišao, izvini. 20. 21. 22. i sad 23. Znači, iz godinu dana od svake. A dobro, to i jeste. Ali dobro, to su neke pesme koje su i ranije stajale negde i nastajale, pa su se našli u prvoj, u drugoj, ovo, treći, četvrta su nastale. A kako je nastala ova zbirka pesama Kaput? Pa to je onako. I kada? Pa nastala je, vajde kažemo, u 2000, krajem 21. i u 22. Nekako dosta zrelije, bar meni onako i baš prvi put da osjećam da sam drugačije nešto i pisao i da su pesme koje nose neku posebnu težinu. Izašao sam dosta iz Rime, što sam rekao ranije da nikad neće, međutim, eto, sve što kažeš neće, vajde tako bude. I evo, ovi što kogod je pročito, nekako nije ostao ravnodušan komentari. Sad zato, da li zato što me vole kao neki ili zato što je to zaista tako. Evo, ti si pročitala, ti znaš. Ja sam pročitala i već sam napravila magareće uši od ovih. Marko ima da zvizna, neće mi više nikada čujem. Čitala je, vidiš. Jesam, evo, zabeležila sam se. Volim uveče ili... Ima i dole i gore. Ujutro, zabeležila sam svoje. Evo, želiš da znaš šta Hoće, baš me zanima. Znam da se ovo mnogima neće svidjeti, recimo, to mi se sviđa ta. Možda je nešto... Filozofska, ozbiljno. Bane, odabrali smo možda isto da ili za luče moje, evo recimo to. I naravno Kaput, ja volim nekako uvek da pročitam, a vidim da si ti sada nazvao ovu zbirku Kaput i da si stavio taj Kaput baš na prvo mesto. Pa to je moja omiljena pesma od svih. Aha. Nekako mi je najviše u duši nastalo u nekom teškom periodu mog života i nekako je Kaput koji je sve samo nije Kaput. Tako da... Ta pesma mi je posebno u duši i stalno je govorim i ljudi onako prilično reaguju i plaču i proživljavaju i svi nađu neke svoje kapute ili kapute svojih najmilijih koji stoje u plakarima. Vrlo, da. I mene je dotakla Kaput, mada eto još nekoliko pesama. Bane, tvoja omiljena? Ja ću svoju omiljenu pročitati danas. Ona se zove Ljubio sam stranca i zaista je fenomenalna. Znaš što je posebna? Malo je... Odskače od te klasične neke rime o kojoj je Marko malo pregovorio, ali ima priču. Ajde, molim te, jedva čekam da čujem kako će to Branislav Bane Tomašević, naš poznati glumac, da izrecituje. Ja nisam vežbao, ali eto, nemojte mi zameriti. Ti ne moraš da vežbaš, samo izvoli. Pesma se zove Ljubio sam stranca. Ljubio sam stranca. Znao sam joj ime, roditelje, dede i babe, datum rođenja. Jedino joj reči nisam razumeo. Voleo sam stranca. O njoj sam znao sve. I sve mi je bilo strano. Ljubio sam strankinju na čijem telu sam znao svaki mladež, svaku šaru pomorandžine kore ispod kože, svaki beleg. A ona spremaše beg.
Živeo sam sa strancem. Volela je kao i ja domaće. Umela da čita isto što i ja. Listala moje knjige strane, njoj strane. Šetao sam sa tom strankinjom za ruku, pa pod ruku, pa sa rukom u džepu, pa svako na svojoj strani, tako strani. Držao sam i stranu tog stranca kad su je napadali meni strani ljudi. Lečio je, tešio, hrabrio i hrabru ohrabrio da postane moja rana od metka, neprijatelja strana. I jednog dana na rastanku, kad svako krenu na svoju stranu, istinu otkri sebi jedan stari samac, da strankinji toj ovaj domorodac beše stranac. Bravo, mislim da sve ove spontane aplauze imamo ovde danas, ali dobro. Meni se jako sviđa ova pesma. Meni isto sad, posebno kada ti pročitaš ovako. Moram da zamolim za svaki put, Bane, da ga pozovem, jel možeš i ovu, molim te, jel možeš i ovu? A evo, obeležila sam... Evo sad pravimo nešto, čisto da napomenem. Nešto smo dogovorili, pa ćemo uskoro krenuti da pravimo neke naše večeri. Performanse. Dobro. Volimo obojice da govorimo poeziju, volimo da pevamo. Naći ćemo samo neko ko će da nam svira. Pa da Gaja, gde vam je Gaja? Evo ja ću srediti, pozvat ću ja Gaju. Koliko je, Bane, za jednog glumca poezija važna? Koliko je to neki moment gde vi možete da se izrazite? Pa važno je apsolutno. Prvo da nije važna, ne bi se na prijemnom ispitu govorila u obaveznom programu lirska poezija. Tako da, to je zaista jedan, možda i prvi korak ka ulasku u neki ozbiljni glumački svet. A naravno, svako ima neku svoju notu i nešto što mu je draže. Da li neko više voli neke dramske tekstove, ne znam. Ja jako volim, naravno, pored dramskih tekstova, jako volim lirsku poeziju i volim dobre pesnike. Dugo godina nismo imali posle onih naših velikih pesnika, Disa, Rakića, Šantića i tako dalje, da ne nabravim sad. Imali smo jednu veliku prazninu u tom poetskom svetu, ali zaista Marko nešto je, što je moj dragi prijatelj i brat, kako ja volim da ga zovem, ali zaista je za jako malo vremena uneo jedan potpuno novi svet u poeziju i jednu novu dimenziju i način na koji on piše je vrlo poseban i vrlo njegov. Tako da i uopšte nije čudo što su ljudi eto, za jedno kratko vreme prepoznali njegov kvalitet i što su svi najveći umetnici iz regiona, ne znači samo iz Srbije, nego iz Hrvatske, Bosne, Makedonije, Crne Gore, govorili njegovu poeziju. To je već dovoljan dokaz kad veliki umetnici i značajni stvaravci pristaju da govore pesme nekog pesnika koji je relativno mlad i relativno nov. Da, jasno. To je dokaz kvalitetu. Hvala za ovo mlad. Pa dobro. U mojim godinama to ponavljam. Skoro svi pesnici bili pokojni. Da, ja sam mu skoro rekla kolike si velike i velika imena okupio, mogao bi ti jednu televiziju da otvoriš. Mi da zovemo tebe u stvari da se pridružimo. Koliko se nekako to za malo vremena, ipak mislim da je malo vremena raširilo. Ali to ima vezi sa njegovim ljudskim kvalitetima. On je jedan čovek široke duše ili širokog srca, kako već hoćete. Tako da, prosto, verovatno i tom njegovom otvorenošću on privlači dobru energiju i ljudi prepoznaju to iskreno kod njega i vrlo rado se druže. Jeste li se tako upoznali? Jeste se tako upoznali? Kako se znate? Tako smo se upoznali, da. Stvarno? Da, preko poezije. Ko je koga prvi? Sjeća se u narodu. Ja sam pisao preko Instagrama. Da, Marko mi se javio, ali ja nisam znao kome se radi. Jednom kad sam igrao predstavu u Narodnom pozorištu, nešto sam se spuštao do portirnice, da li da uvedem neke ljude, ne znam. I samo kroz staklo mi je neko kao mahnuo, ja kao zdravo i prođe me. Pa on kaže, ja sam ti pisao kao... Ja kažem, pa čekaj. Da, poslije si postavilo, naravno. I onda smo eto popili. Da. Marko ima taj moment da jednostavno čim se upoznaš kao da ga znaš 100 godina. I kako se sada družite? Ko koga bolje poznaje? Ti Bane te ili Bane tebe? Ja mislim da... Boga mi, Bane te je dobro opisao. Lako njemu da me poznaje kad čita one pesme o koje sam pisao. Pa i mi gledamo Bane tove predstave. Ali Bane, ta ja i sad ono kao ti meni Vojvodo. Ali ja kao igram druge likove. A to mislim. Ti meni Vojvodo, a zaista jedan onako pravi, pravi čovek i neko ko živi tu svoju umetnost, a pritom živi jedan život koji sam ja zadivljen, zaista pravi porodični i to neko
njegova ljubav ta prema domu I taj neki njegov dom koji mi obilazimo često. Tamo kod njega na selu. Tu raste ideje, je li tako? Zajedničke. Ima to u onom filmu Poveda sebe, kad istače u rakiju. To nikad neće zaboraviti. Čak je izbačen jedan deo motornom desterom je zekurila. To sam htjela da pitam. Čovjek treba da bude čvrsto na zemlji uvek. To je jako važno. To je najlepše kod vas što je sve spontano nastalo, što se nikako ne nameće, prosto to prijateljstvo je, evo vidite I sami moguće, a mi vrlo verovatno nekim ljudima koji nas samo gledaju I nekad ni ne vide uživo, ostavljamo druge utiske, zato sam željela da čujem kako ste, kako ste se upoznali. Meni je često bilo neprijatno što me ljudi posmatruju kroz neke uloge negativne koje sam igrao, pa onda zaziru na ulici kad me videli tako. Njega, ako vidimo u godinama vrana, boge mi. Ili, mislim, širije auditorijum je imao prilike da gleda sad poslije Ubice mog oca, pa onda I kroz to. Jeste, ali dobro, ja mislim da su bar kada je o tebi reč, prevazišli smo to sad, ali te volimo, ne volimo. Eto, ja bih volio da je tako. Pa kako da ne, sad već susrećemo te I baš kada sam rekla dolazi I Bane Tomašević sa Markom Miloševićem, bilo je svaka čast. Znači, to je već jedan opasan rejting, ali pričali smo o tome da nekako Marko Milošević zaista se u jednom lepom društvu nalazi. Ja stvarno ne znam da je neki I pesnik I uopšte umetnik okupio toliki broj poznatih koji su podržali poeziju. To opet moram da naglasim. Nebo je tako htjelo. A stvarno kako je to moguće? Ne znam, verujem. Znači, prvo da napomenem, znači, nijedan glumac nikad nije uzeo nijedan dinar, honorara, bilo kakvog, sve što radim, pošto sam ja to radio humanitarno, svi su bez ikakvog interesa, bez ičega, otvorenog srca I duše, to sve snimili, uradili, to je samo se otvaralo I to je da bi, vajde to bilo sve u korist poezije. Pa jeste. Da bi naša deca mogla da znaju šta je poezija I da svi su dali svoj doprinos. 104 glumaca iz cijele regije. Možda je najljepše kad nema novčane koristi, što kažu od nekog druženja. Tad smo najopušteniji, pa onda vajde dajemo sebe, kad ne moramo nešto u presingu nekom da stvaramo I to je onda najveće blagovit. A gde možemo da kupimo kaput? Može na sajtu poezijaživota.com, može u Laguna, Delfi knjižarama. Dobro. Ja od ponedjeljka je u prodaji tamo, a na sajtu je već u prodaji. Onda možemo odmah danas da ne čekamo, je li tako? I to je odličan poklon. Kaput je jedan život, pročitat ćete. Da, idu lepi praznici, praznici puni emocija. Gde su nestale emocije, to me pitaju svi, pa evo ih ovde. Da li je istina, evo to možda bude pitanje za oboje, pošto naravno Bane je I pevač. Ja stalno govorim glumac, u stvari je pevač. Da li je istina da najlepše pesme nastaju kada ste najmanje raspoloženi, odnosno kada ste tužni, kada preživljavate neku svoju patnju? Pa ima toga, naravno, ali kažu da to sad već svi citiraju iz filma Toma, da samo tužni ljudi mogu da pišu pesme I zaista je tako. Ali mislim da nekad I u nekom euforičnom, pozitivno euforičnom raspoloženju može da nastane nešto lepo. U kojoj fazi si ti pisao Kaput? Pa Kaput kao Kaput, sam baš u lošoj, to sam već rekao, da. A ima tu I pesama koje su ljubavne, koje su u nekom posebnom nadahnuću, u nekom posebnom stanju tela, uma I duše napisane, tako da ima svega. Ali definitivno mora da postoji ta crta, neke sete I života. Jel mora, Bane? Kod tebe je sve savršeno. Pa znate kako, postoje dve teorije u stvari, da se vrhunska umetnost stvara ili iz velike tuge ili iz velike radosti, tako da... Prosto, ja sam nekako više za ovu radosnu varijantu, ali prosto svako ima neki moment inspiracije iz kog izvuče neki maksimum. Mislim, svi smo za radost da se razumemo, ali tako, ali tuge kad nas susretnu, pa eto možemo... Ali mnogo lakše I te tuge padnu ljudima kad pročitaju, kad vide da je to neko već proživeo, pa možda osveste neke stvari koje nisu mogli, možda nađu rešenje kako da kanališu tu svoju tugu I zato I služe te pesme. Zaista, ja sam toliko nalazio na poruka koje mi šalju ljudi gde su možda pomogao im da vide, da prožive to ponovo. Mnogo su bolje neke stvari kad se ponovo osveste, prožive, onda se lakše očiste ako su negdje stajali. Ma nemoj mi reći, evo, slušaj, nikada me nisi pitala da ti otkopčam haljinu. Uvek sam ti je zakopčavao. Početak pesme nikada. Moje omiljene, također. Ne zbog haljine, zbog kopčanja. I ta pesma je zapravo o tome, možda ako želiš da izrecituješ, ja bi volela, ali pesma je o tome kada se završe velike ljubavi, zapravo čovjek koji pati ovako nešto može da pošalje kroz pesmu. Pa znaš šta, nekako, da, mislim, sad, to je sad možda I preispitivanje nekih drugih odnosa.
nekako ta pesma je možda najmanje moja, ali mnogo ljudi oko mene proživljava tu pesmu i to jednostavno osjećam i zato sam i napisao. Dobro. Ali eto, ako želiš baš tu, pročitat ću, ako želiš, ja bi ipak Kaput. Ajde, može Kaput, ajde, može Kaput, može. Ja mislim da je onako baš za Kaput, Kaput. Izvoli. Jedan Kaput godinama nosim i svake zime izgleda drugačije. Kaput isti, zime nisu. Taj Kaput mi drugačije stoji, svake godine mi je hovo drugačiji, ramena pognutija, jer sam obukao nešto deblje od ispoda i cipele nisu ono od lani. Tako, sve drugačije, Kaput isti. Slaže mi se, u sve boje pantalona, adekvatan je za svaku priliku, povod, društvo, topao je. Kako se teško odlučim da zamenim taj Kaput, sve drugo lako potrgam, poklonim, ali ja ga ne dam. Bez sljedeće zime svi će zaboraviti da sam njega nosio baš ove hladne, a to je moj Kaput. On čeka da prođe i proleće, i leto, i jesen, i smeta, i u plakaru, inače viluku, ali nema ga gde. Čeka sljedeću pa ću ga zameniti. I tako, od sljedeće do sljedeće, do one u kojoj će postati dovoljno star da ga čuvam na uspomenu na sve zime, kad mi je bilo hladno. Nekad i toplo u njemu. Jednom će taj stari Kaput dočekati jedan decembar u kome ga niko neće izvaditi iz plakara. Ne zato što neće biti hladno, nego neće trebati. Već sa prvim suncem, neko koga je možda znao samo iz viđanja, ostavit će ga pored kontejnera. Neko nepoznat bez probe ga uzeti u ruke i odneti ga da mu se nađe za sljedeću zimu. Joj, divno, Marko. Bravo, Marko. Da, bravo, stvarno. Volim tu pesmu nekako. Izvinim što nisam ovu tvoju, ali obećavam, snimit ću. Ja volim kad si govorio. Večeras i stavit ću na Instagram. Ne, uopšte ne. Ne, ne, sad bi bila greška da smo ovu čitali. Ali ovo mi je onako baš u srcu i to jednostavno. Prekinuli smo Baneta. Izvinim. Ne, ne, ja kažem, volim kad se poezija govori u tišini, kao i kad se predstave igraju pa da niko ne pravi buku sa strane, pa mi je odvuklo pažnju. Ako želite, možete sa mnom u kuhinju. Imamo jedan specijalitet. Ja sam s doručka. Ti si s doručka? Okej, znam. Ja sam ručao pre dva dana i to mi je bilo svakom dan. Ali u svakom slučaju, mnogo mi je drago što ste danas bili moji gosti. Ali mi se sviđa ovo što vidim. Pa da, ja ti kažem, hajde sa mnom, tako da. Rekli smo gde možemo da dobijemo preko sajta, tako? Sad ne znam šta smo rekli. Gdje je poezija života, poezija života. Ja sam Lagunu i Delfi zapamtio. Tako je. Da, da. A znaš kako, mi smo dobili knjigu, pa sad kao ok, važi sve gde možemo, to je manje važno. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala i tebi. Se zbunio si sad i mene. Uvek. Uvek dolazim. Hvala na pozivu. Uvek. Bane, mnogo ti hvala. Šta je novo kod tebe? Pa puno toga novog, eto, igra se predstava Godine Vrana koja je jako uspešna bila u prošloj sezoni pozorišno, evo nastavljamo dalje. I kako doći do ulaznice, nikako? Au, teško, već 10.000 ljudi na listi čekanja, što je zaista fenomen, to se u pozorištu puno godina nije desilo. Bravo. To je predstava koja je zaista pomerila neke granice, kao i Velika Drama koju već sad u februaru će biti 21 godinu kako igramo. Počnem da snimam jednu seriju sad, ali vidjet ćete uskoro, tako da... Dobro. I vidimo se ponovo sa novim dobrim razlogom. Ili u društvu, ili kako god želite, u svakom slučaju. Nećete se posvađati. Više se ne razdvajamo. E, dobro. Bili su to pisac, pesnik Marko Milošević i naš glumac Bane Tomašević, a i pevač, tako mogu da kažem.